ponedeljak ćemo i zvanično krenuti sa radovima na Gazeli. Radi se o obimnim i specifičnim radovima, tako da izvođač radova jeste uveden u posao, ali radi na dopremi opreme i materijala koji treba da bude ugrađen. Tako da od ponedeljka krećemo aktivno. Koliko će biti potrebno da most bude u potpunom obustavu saobraćaja, zaista ne znam, trudit ćemo se da bude što je moguće kraće.